prvo te teraju da radiš 8 sati. Poslije dođu deca, pa onda nađeš drugi posao, pa treći posao, pa dođeš kući mrtav, umoran. Onda žena počne da gunđa, treba mi ovo, treba mi ono. Pa onda legneš da spavaš, sutra ustaneš, pa opet radiš i tako. 6 dana pizda mi materina u nedelji radim. Pa dođe nedelja i onda malo odeš do kafane, se opustiš se, odmoriš malo od svih. Napiješ se ko majka, dođeš kući, onda žena opet počne da sere, desi vija, šta si radio, koliko si para potrošio. Pa ti ni ne da jedeš, ti legneš, onda on opet vrišti što hrčeš, pa ne možeš ni da hrčeš, pa dođe opet ponedeljak, pa sve ispočetka. Radi. Odeš ponekad kod prijateljica, malo se ispričate, malo da je kažeš kako si, šta si, desi, malo tu pojedete nešto. Dođeš kući, ona opet pita gdje si bio, šta si radio i tako ceo život, 3 posla radiš, dođe penzija i ništa. Rmbačiš ceo život za decu, deca ni hvala da ti kažu, ni da te pitaju kako si, šta si, odu, ko da te nema, ko da nisi njihov otac. I onda kreću bolovi, kreće bol u želucu, čirevi na sve strane, prostata, ubi. Nemoš više ni da hodaš, nemoš više ni da pišaš, ni da sereš, ni da jedeš, ni da legneš, ni da ustaneš, ništa, brate, ne možeš, ništa. I onda lepo umreš. I gde si bio, nigde, šta si radio, ništa. Jebem lik. Ne znam da li će deca u kući da slave ili će da idu negdje. Ja ću spremim rusku salatu, pa ako budu, ako ne budu, onda će za reprizu da jedu. Neće se baci.